U leto 2018. godine Danica Mitić i Nenad Milošević počeli su snimanje serijala na pirotskom dijalektu Ni na tam, ni na ovam. U prvoj sezoni snimljeno je 17 epizoda. Snimljene su dve epizode za drugu sezonu. Oni tumače likove Slavka i Slavice. Ideju i inspiraciju nalazim u svuda, u mojim roditeljima, pa i u sebi, na pijaci, u prodavnicama. I to smo mi, nemamo čega da se stidimo, samo sam želela da prikažem realan život i da se ljudi nasmeju, da vidimo u stvari kakvi smo. Nema tu ničeg lošeg, niti da se neko omalovažava, niti da se kritikuje naša svest, ništa, samo bukvalno da se prikaže ono što smo mi i to je to. Ljudi pozitivno reaguju, čini mi se, nakon same epizode, mi sad već imamo koliko pregleda, oko 60.000 pregleda samo prva epizoda. Ljudi predivno reaguju i jedva ih čekaju naredne epizode i sa istim uzbuđenjem, čini mi se, kao i mi. Što se tiče serije Ni na tam, ni na vam, ja sam pre toga radio nešto sasvim drugo, imitacije, po čemu sam i postao interesantan ljudima. I onda, na poziv Danice, uključio sam se u ovaj projekat, krenuli smo da pišemo tekstove i da radimo ovo, što je za mene bilo drugačije. Mislim, nije mi bilo prvo glumačko iskustvo, jer imao sam i pre toga dosta iskustva što se tiče glume, ali mi je doprinelo mnogo da, tad me je pratila više neka mlađa publika, kome je to bilo interesantnije, a Slavka i Slavica su doprineli da gledaju to i neki stariji ljudi, da me tako sad oslovljavaju, to mi sad dođe kod drugo ime. Posle velike popularnosti na društvenim mrežama, Danica i Nenad dobili su poziv da učestvuju na svečanosti povodom Dana grada 28. decembra. Značilo nam je puno, zato što u tom momentu kad smo mi prvi put bili, kad smo bili pozvani za Dan grada, mi smo imali svega snimljene 4 epizode, čini mi se, Danice. Još uvek nisu ljudi znali toliko za Slavka i Slavicu, a mi smo već, otvorilo su nam se ta vrata i dobili poziv za tako nešto što nam je u tom trenutku mnogo značilo. Nova epizoda sve obožavaoce serijala Ni na tam, ni na ovam očekuje već za dve nedelje. Danica i Nenad pozivaju pirotske firme da u skladu sa mogućnostima pomognu snimanje serijala kako bi se na još bolji način prezentovali Pirot i bogatstvo pirotskog dijalekta. Tanjiri za 100 evra? Pa ne sam nenormalan.